smo spremni bili uvek i reagovali smo, ja bar mislim, brzo i kvalitetno. S tim što smo imali prošlu i ono preprošlu zimu kada nije bilo puno snega, bila je topla zima za razliku od tog vremena. Sada se najavlja baš neka zima sa dosta snega, hladna, dakle sa poledicom. Tako da smo, eto kažem, opet spremni, ali ćemo verovatno imati više posla. Mi imamo svu onu mehanizaciju o kojoj smo pričali, dakle to je 7 naših mašina s kojima radimo, imamo potpisane ugovore sa podizvođačima u slučaju da bude neka veća količina snega, pa da mi sami to ne možemo. Imamo 85 tona soli za ovu sezonu, imamo dovoljno, ne znam, valjda 3000 litara kalcijum hlorida i svih ostalih hemikalija, tako da očekujemo spremni. Evo već sutra, preko sutra su neke najave, vjerovatno će na Staroj planini biti veća količina snega, pa ćemo, pretpostavljam, da intervenišemo, a što se grada tiče, bit će manja količina padavina, 2-3 cm, ali se u toku noći najavljuje minus 7 stepeni, tako da ćemo sigurno morati da bacimo određenu količinu soli da bismo sprečili poledicu koja je svakako opasnija od samog snega. Tako da eto, to će valjda biti sutra početak prvenac, pa vidjet ćemo kako će biti zima, ali su najave i mi se spremamo da zima bude oštra i sa dosta snega. Mi u tim danima kada je sneg nemamo zastoj, dakle to je ono 0-0-24, radimo non stop, ekipe se menjaju, kamioni dobijaju druge vozače, grupe radnika rade određeno vreme pa ih zamene drugi, tako da nije samo, kažemo, od ranog jutra, već u toku cele noći, a obično sneg onako bezobrazno pada noću, za vikend i u vreme praznika kada smo najmanje spremni da radimo, ali svakako je tu naših, pa negde stotinak radnika radi na tim poslovima, 27-8 iz zelenila, 20-ak iz parking servisa i još 50-ak naših čistača, tako da ima dosta ljudi koji na tome rade. Evo sad građani vide, ne vide, ja se nadam da se to vidi, ali mi stvarno ulažemo maksimalni napor, ne kažem ja to onako, eto kao floskulu neku, već stvarno naši ljudi i te kako rade, vi ih vidite na terenu, snimite ih, pitajte, oni će vam najbolje reći koliko je njima lako i teško u tim trenucima kada je puno snega, kada je minus temperatura, nije mu ošte lako, ali mora se.